A kako sada reagujete na ove nove koleginice, možda mlađe ili evo Jovana Jeremić koja se valja po studiju, dovodi dete koje udara glavom od pod i Pa ne tako dalje? reaguje, mislim, ono prosto svako ima pravo da ono izabere kako će i na koji način sebe prezentovati, jer treba živeti sa svim tim kako si sebe prezentovao. Pa zato kažem, ja sam izabrala ovaj put i meni se ovaj put dopada i srećna sam što mogu da ga sledim, što ne moram da činim neke velike kompromise, nego mogu ovako da funkcionišem, a svako ko drugačije radi, on sa tim živi i on to nosi. Da li će videti posledice i prednosti tog rada pre ili kasnije, to ne znam, to će vreme pokazati.